Poslední je čas. Mauser je bio jedan veoma častan i pošten čovjek, veoma pošten. Pogotovo veliki podvig je napravio u Smolovci, to je jedna srpska enklava. Okolo su svi bili muslimanski živalj, a tu su bilo oko 8000 Srba. I trebalo je njih spasti, trebalo je napraviti koridor, on je to tako elegantno izveo bez gubitaka, bez ničega. Pa, za mene grad Bijeljina znači sve. To je moj rodni grad, to je moja prva ljubav, tu sam počeo da komponujem,